Sportsko penjanje kao disciplina u našoj zemlji postoji već 10 godina. Međutim, iako mlad, sportsko-penjački klub Black Rock za 2 godine uspeo je da osvoji mnogu decu stariju od 7 godina, i to zahvaljujući montiranju veštačke stene u prostorijama osnovne škole Laza Kostić na Novom Beogradu. Pa za mene lično je to jedan način da se bavim nekim sportom, da budem malo u prirodi, da provedem vreme sa svojim prijateljima. Za decu je to jedno prirodno kretanje, znači plivanje je nešto što, opet kada vas neko baci u vodu, morate da naučite kako. Dok penje je nešto što je instinktivno i što čovjek nekako nosi u genima, tako da dovoljno je samo da se dođe tu i smerovi koji su laki, pa se jednostavno brzo prihvati kao kretanje. Pogled na veštačku liticu nameće pitanje: koliko se lako sa nje pada i da li je to uopšte za decu? Mi koristimo opremu za penje, znači to je oprema otprilike koja je testirana oko 2 tone, na primjer. Uže, kompleti, znači karabineri, sve to što mi koristimo je mnogo veće sile testirano nego ono zašto mi možemo da postavimo, pogotovo kod deca. Tako da je sasvim bezopasna jedna disciplina. Upravo zbog toga je ovako kasno i nastala, jer za fudbal, da bi krenuli da trenirate i da bi se sport razbijao, treba samo lopta i teren, a za penje je trebalo da se razvije oprema, znači jednostavno trebalo da ta metali budu jaki, laki, da se nađe način kako da se izbuši stena, da bi se to uopšte razvilo. Znači prvo čovjek mora da bude siguran da bi mogao tim da se bavi. Treninzi u sportsko-penjačkom klubu odvijaju se 3 puta nedeljno po sat i po. Mi trening koncipiramo tako da pokrijemo ono što se traži na takmičenjima. Znači, mi imamo 3 takmičarske discipline. Jedna je bouldering, jedna je brzinsko penje i jedna je težinsko penje. I na osnovu toga mi koncipiramo svoj trening. Znači, bouldering po definiciji je penje užasno kratkih smerova za koje se ne koriste osiguranje. Znači, jednostavno, to je do visine 3 metra ili 4 metra. I dole se nalaze sunđeri i uopšte nije potrebno nikakvo osiguranje. Koriste se samo oprema penjačica i magnezijum, znači od oprema. Dalje, težinsko penje, znači to je disciplina koja je najzastupljenija na takmičenjima. Za to je potrebno uže, znači, potrebni su kompleti i jednostavno potrebna je stena visine otprilike od 10 do 15 metara da bi mogla ta disciplina da se upražnjava. Cilj je da se popnete do vrha bez pada. Onog momenta kad padnete, tu se prekida merenje. I ono što je možda interesantno za publiku je brzinsko penjanje. To je ovako malo atraktivno jer dvojica sportista kreću u isto vreme. Na 2 različita smera koje su laka, znači koje omogućavaju da se kreće dosta velikom brzinom. I pobedi onaj koji prvi dođe do vrha. Dakle, iako je izuzetno težak sport, mališani u njemu uživaju. Verovatno je tajna u neprestanom suočavanju i savladavanju prepreka, a u međuvremenu u ličnosti svakog polaznika kleše se istrajnost, domišljatost, spretnost, koncentracija i snaga.